Ćao svima, dobrodošli, ćao. Čekamo Lidiju da nam se pridruži. Ćao svima, još jednom. Vjerujem da ste dobro. Vjerujem da ste u nekom lepom hladu, da se štitite od topline. Jer nam je stvarno pravo leto krenulo. Verujem da ste dobro. Tema nam je danas jako inspirativna. Onako, aha, evo nam je Lidija. Lidija, aha, evo na meni. Ciao. Ciao. Ciao Lidija. Dobar dan, ovo je naše prvo viđenje i ljudi će sada imati priliku da vide onu prvu reakciju. Jer se ja i ti prvi put, ajde da kažemo, susrećemo, ono, dopisivali smo se, ali se nikad nismo ovako pričali i ovaj live je bukvalno onako, će nastati sada, nastaće u trenutku, ali rekao bih da je to u skladu i sa tobom. Imala si jedan jako lep popis u okviru svog profila, intuitivni coach, i to se meni jako svidjelo, ja jako rezonujem sa tim, tako da mi smo večeras jako intuitivni i hvala ti što si moj gost, hvala ti što ćemo pričati o jednoj neiscrpnoj temi, o partnerstvu, ja mislim da možemo da snimimo 10 live-a na tu temu. Koliko je duboka, koliko je važna za sve nas, koliko je deo jednostavno jedne naše prirode, našeg života. Tako da, hvala ti još jednom, dobrodošla. I eto, nešto kratko o tome ko je Lidija, slobodno se predstavi, daću ti prostora, eto da naši gledaoci čuju nešto o tebi. Oh, hvala ti. Joj, ovo je tako divno, ovaj uvod, tako si je lepo napravio. Evo, za početak prvo da pozdravim sve tvoje divne ljude ovde na kanalu, u tvojoj zajednici, a da se predstavim. Znači, ono kako ja sebe zapravo doživljavam jeste kao kosmopolit, ta osoba koja stvarno živi otvorenog srca, uma i jednostavno ono dopuštam da me život nekako vodi. Mislim, imam ja razne neke sertifikate, ali prestala sam više stvarno to da ističem u prvi plan, jer sam shvatila da meni ni forma nije bitna, kome je važna, ja to razumem, ali jednostavno meni je suština važna i to je to. Toliko. Tako je. Tako je. To je najbitnije. Najbitnija je suština, najbitnije je ono što nosimo u srcu. I rekao bih da je čistina srca na prvom mestu i onako rekao bih da si pravi sagovornik večeras i da stvarno u pravom trenutku nastaje ovaj live. Mi smo se ono čuli još pre mjesec, dva, šta ćemo da snimamo, nećemo. Ja sam nekako u tom trenutku bio ono ne. I sada je, rekao bih, baš onako pravi trenutak da nešto podelimo, pre svega iskustveno, a i ono u radu sa ljudima. Ja više volim da kažem sa dušama, sa ljudima, ne volim da kažem
mislim, volim da kažem i klijentima, ali mi je ovako nekako ovo približnije. Pa ajde nekako na prvo, onako kada kažem čemu služi partnerstvo, šta bi mi ti odgovorila? Čemu to zapravo služi partnerstvo i zašto su nam oni namenjeni? Pa znaš kako, prvo tu postoji nekoliko kategorija kada govorimo o partnerstvima. Znači tu postoji ona partnerstva gdje se dve duše nađu i ukoliko nisu prošli određeni proces isceljenja, onda će oni igrati određene uloge. Znači ili ćemo imati partnera koja nam je karmička priča ili sad popularno rekli blizanačke duše, ne znam, srodne duše i tako dalje. A ono čime se ja zapravo bavim i posvetila sam svoj fokus jeste da radim na izgradnji, znači pre svega radim i sa ženama i sa muškarcima, znači na uzdizanju u svesti i isceljenju. Ukoliko želimo da imamo jedan kvalitetan i zreo partnerski odnos, mi moramo da prođemo isceljenje. Ja sam to dobila kao težu lekciju. Ja sam svoj put isceljenja počela pre jedno 3 godine, kada sam doživjela jedno za mene onako baš traumatično iskustvo. I onda sam počela tu da uviđam razlike. Aha, ok. Znači, ovo je bilo jedan partnerski odnos iz tog ranjenog dela mene, koji je stalno tražio, ne znam, te potvrdu, te, ne znam, ljubav sa strane, od partnera, da me hvali, da ne znam ja šta, pa da unese s to ono kao fazonu. I onda kada sam stvarno dobila to što sam dobila, meni je bukvalno to samo mi onako kliknulo, ok Lidija, sada je poenta da ti prođeš, znači sve ono što si ti odbijala da se suočavaš i potiskivala emocije, sad je to došlo na red. Znači ja pravim tu razliku između zdravog, zrelog partnerstva i onog, da kažemo, klinačkog, gdje se privlačimo iz naših rana. Tako je. Gdje se privlačimo iz programa, nezadovoljenih potreba, projekcija i rekao bih da jedan i drugi služe, da služe, a upravo služe tome, kako si rekla, da nas probude, kako bi se usmjerili na sebe, kako bi se okrenuli sebi. I rekao bih da partner nije tu da nas usreći, sad mi je došla ta informacija, već da nas osvesti. I to je number one i samo je pitanje vremena kada ćemo to da shvatimo. Kada ih pristupamo iz tog nesvesnog, kada krećemo u partnerstvo kao pa sad je meni potrebna neka bajka, sad je meni potrebna neka priča, sad ću da nađem princa na belom konju da me usreći i onda imamo onu dopamin fazu, strasti, wow, to je to, čovjek mog života, uspjela sam život. To je to ono što sam tražila i to jeste savršena faza u tom našem partnerskom odnosu, ali kreće ona druga kada počinju da se podižu sve naše rane, sve naše senke i sve ono što smo godinama potiskivali. Jer u samoj prirodi je partner tu da bude naše ogledalo, da prosto bude tu i da nam budi sve ono što je na neki način, ne da kažem, sve naše vrline, sve naše potencijale, sve naše strasti, da volimo i da ono budemo pravi onako strastveni partneri, ali sa druge strane budi sve one nesigurnosti, budi sve one traume, budi sve ono što je na neki način potisnuto i sve te emocionalne sadržaje koji su prosto isprocesuirani, koji su ostavljeni tamo negde sa namjerom da sada krenemo u odnos i da živimo neku bajku, ali da bismo stvarno živjeli bajku, potrebno je da prođemo kroz te neke naše unutrašnje procese, kroz to naše, ajde da kažemo, buđenje, kako bismo sagledali sebe i kako bismo pre svega fokus usmjerili na sebe, na nas sami, na tome šta sam to ja, ko sam to ja. Jer ukoliko krećemo u taj neki, da kažemo, partnerski odnos da bismo ispunili i popunili te neke naše rane, praznine,
kako bismo ispunili te neke šablone, aha, pa u godinama sam, bilo bi lepo da nekog nađem, pa selo priča, trebam da se udam, ili ne znam, biološki sat otkucao, ajde to da rešavamo na vreme. Sve će to biti ono, bumerang i na neki način će nam se obiti u glavu, jer rekao bih da to nisu prave namere i prave pozicije iz kojih krećemo u neki odnos. Sve si ovo lepo rekao. Mislim, sve ovo baš ono na mestu, ali znaš šta, ja sam tokom svog života i svojih iskustava i mnogo sam ja i ljudi slušala i onda, znaš kako, to je deo, ja to volim da kažem, stare paradigme, znači to je deo onoga kako smo mi odrastali. Ne znam, treba ti, najbolje od svega je, stvarno ja sam rano shvatila, mislim prvo, ja nisam pola osobe, da bi ja tražila sad drugu polovinu, stvarno to nikad samo nije rezonovalo. I onda kad god bi slušala tako neke koji govore, treba nađem svoju bolju polovinu. I ako, čekaj be, znači šta, o čemu se ovdje radi, kao koja je bolja polovina? Ti si valjda cijela osoba, znaš, ono, došla si na sve cijela. Ali onda, shvatujući programe u kojima smo svi mahom odrastali, i onda ti vidiš iz kojih ti, što ti kažeš, pozicija ideš. I onda ako ti tražiš, znači, to je ta neka unutrašnja glad koju mi tražimo da zadovoljimo kroz sad, na primjer, kroz partnera. I sad najlakše ja da, znaš, ono, ja bi mogla sa prvim koji mi se dopadne, na primjer, i sa kojim osjećam neku kao hemiju, ali sam vremenom shvatila, ali zaista, znači, ta zrela ljubav, to zrelo partnerstvo, ono nije čudo da ti sad ono, ne znam, fanfare sviraju, da ti vatrome svaki dan, ono, ne znam, ja tamo ko, padam u nesvijes, nego je tu da doprinese na tvoj postojeći mir. Da se ti osjećaš fino, da zajedno rastete, inspirišete se, razvijate se. Znači, tome služi zrelo partnerstvo. Nema tu ono sad kao, sad ću ja da dramim. Dramu traži to naše ranjeno unutrašnje dete, ako ćemo tako ga nazovemo. I onda je potrebno da mi osjetimo pažnju upravo tome. Jao, kako si ovo divno rekla. I apsolutno se slažem i osjećam sve što pričaš i sve što govoriš, jako rezonuje sa mnom. Da, i da bismo, ja nekako imam taj stav da nam je to unutrašnje dete najvažnije, s obzirom i da jako praktikujem tu havajsku metodu Ho'oponopono kroz sve moje meditacije. Znači, sve moje meditacije su ono ispunjene sa četiri čarobne reči. Tako da smatram, i to Hugh Len isto govori, da je najvažniji odnos, najbolji partner je naše, u stvari, unutrašnje dete. I prvi partner koji treba, u stvari, da nam bude, jesmo mi sami, kroz to naše unutrašnje dete. Da znači da mi sve vreme radimo na njemu, radimo sa njim i da se bavimo njime, da ga grlimo, da ga volimo, da ga isceljujemo. A sve ostalo se dešava za naše najveće i najbolje dobro. Ljudi upadaju u onu zamku, ja tako mi izađe povremeno neka reklama, kaže meditacija za privlačenje blizanačkih duša. Dobro, i šta ćemo sad? šta ćemo sad kada, dobro, ok, ajde privući ćemo mi to nešto. Ali šta će da se desi kada ga privučemo? Da li će taj odnos služiti svrsi, da li će imati neku dubinu ili će ono biti samo neko površinsko privlačenje. Mi se u suštini stvarno možemo ono, odraditi te neke meditacije za privlačenje, spojiti se s nekim, jer univerzum tako deluje, ono, bit će ti poveri tvojoj, u šta veruješ, to ćeš i dobiti, ali kakvo će iskustvo biti, kakvo će to iskustvo partnerstva biti, da li će to biti nešto gde postoje zdravi temelji, gde ti ulaziš ono, svestan, pa čak ni ne moraš da ulaziš svestan, ali par da ti je namera u kojoj ulaziš nije da ono
da spasiš sebe, jer niko drugi nas ne može da spasi sem nas samih. Mi smo ti koji sami sebe trebamo da spašavamo. I ono, mi često volimo da upadamo u te neke odnose, ono, da bismo rešili nešto. Eto, ono, što bi ja, mislim, niko od nas ne voli da korača sam, ali ta odluka da krenemo u neki odnos, to govorim iz svoje pozicije. Ono, i mi muškarci imamo fazu kao, ma dosta je više, neću da tragam, ajde da se skrasim, dosta je bilo, ne mogu više da kuvam sam, ko će da mi čisti kuću, daj da rešimo to. Ali ono, sve su to, da kažemo, namere koje su jako površne i koje ne vode u dobrom pravcu, ili ono, na neki način strah od života, kao joj, vidi, već sam ušao u 30-u, ne znam šta će da bude, da li ću naći nekog, da li neću, daj da mi što pre to da završimo i da zatvaramo tu fazu. Nekako mi kao biće volimo da idemo tom ono, linijom manjeg otpora, daj to da rešimo, pa sad šta bude, neka bude, ono, da zatvorimo to, sad smo se, ono, oženio sam se, udala sam se, e sad, ono, neka bude kako treba da bude, sve će da bude okej. Okay. E pa neće, ukoliko stvarno nismo dali ono nameru da u neki odnos ulazimo kako bismo pre svega iskusili ljubav, kako bismo ostvarili neku razmenu, kako bismo se otvorili da volimo, kako bi se predali onoj ljubavi, kako bi se predali ranjivosti, kako bi se predali iskrenosti sa sobom i partnerom, kako bismo stvarali nešto zajedničko, imali neke zajedničke vrednosti i ono, delali najbolje što znamo. Pa da, ali znaš šta, i sva ta naša, recimo, iskustva bi trebalo da nas nauče i da nas osveste. E sad, ti si tu pomenuo zapravo jednu divnu riječ, ranjivost. Ono što sam ja počela godinom unazad i kod sebe da primećujem, znaš, mi ne možemo da se otvorimo da budemo ranjivi iz razloga zato što smo svi manje više odrastali u društvu koje te uči nemoj da ispoljavaš ljutnju, nemoj ovako, nemoj onako, hiljadu nemoj, ne znam šta. I onda ti počinješ lepo da se zatvaraš u srcu, u srčnoj čakri. I naravno, mislim, tako kad te hrane, ono, ja govorim za ovo moderno društvo, pod znacima navoda moderno, znači zapadnu civilizaciju. I onda, ako ti nisi sam po sebi negde avanturističkog, istraživačkog duha, pa da viš, čekaj bre, o čemu se ovde radi, znači zašto ja stalno jedan te isti obrazac ponavljam, ti nećeš dobijati odgovor, ti ćeš se vrtati kao hračak. I nećeš postaviti neka mudrija pitanja iskreno, nego samo ćeš pitati zašto ovako, zašto onako, nego kako ja doprinosim, na primjer, u cijeloj ovoj situaciji u kojoj sam se našla. Jer da bismo mi bili ranjivi, mi moramo sa sobom, ja sam to stvarno otkrila, ja moram sa sobom do te mere da budem iskrena. Da stavimo ogledalo i da, znači ako mi danas došlo, ne znam, neko mi je nešto rekao, na primjer na ulici, i to je mene naljutilo. I stanem ono u gledanju i pitam sebe, čekaj, zašto je to mene naljutilo? To nije to te osobe. Mnogi nemaju hrabrosti i ne da se zaustavimo tu, nego da ideš dublje i dublje i dublje. I onda kada se mi tako počnemo otvarati za tu ranjivost i počnemo da se isceljujemo, onda počinješ da uviđaš potpuno drugi svet. Znači, ja sam inače verovala da postoje muškarci koji su kvalitetni, koji su zreli, koji jednostavno imaju tu stabilnost, ali oni isto tako hoće ženu koja je stabilna, ženu koja je zrela, ženu koja ima, ono, jednostavno sa sobom je dobro. I onda sam ja ostala rekla, čekaj, pa naravno neće, mislim, osvešćena osoba neće sada da uzme i da popravlja nekog tu i da mu bude nešto. Ali to je meni mnogo pomoglo, razumeš, kad dolaziš u kontakt sa ljudima, raznim ljudima, i posmataš ih, i onda pitaš te,
A zašto su oni uspešni u partnerskom odnosu? Koja je tajna njihova? Pa onda ako imaš priliku da upoznaš, na primjer, ja sam imala više parova koji su stvarno, koji funkcioniš ono, fenomenalno, i onda ih pitam. I onda dobiješ odgovore. I onda vidiš tačno i jasno, aha, okej, ona može i sama da funkcioniše i mogu zajedno. Nije fora sad mi ćemo da se udamo, venčamo i nego jednostavno, znači, ja mogu da budem sama, a mogu da budem i sa tobom. Znači, nisi mi potreban. Hoću da budem s tobom, zato što mi je lepo, zato što doprinosi mojoj jednoj lepoti. A ne znam ja šta, ono kao, jo, sad ti treba da me usre... To je velika, znaš, to sam ja naučila, to je veliki teret. To je meni isto bio veliki teret, gde sam dobila od partnera, znaš, stalno nešto treba, stalno nešto je na meni. Ja sam osjećala teret non stop. Ja treba sad da sredim, da nađem stan. Ja treba da sredim neke papire. A sa suprotne strane čovjek ništa ne radi. I onda naravno, Pa znaš... tako treba, znaš, pa tako treba. Tako treba. Žena je tu da rađa i da radi po kući, šta? A ja sam tu da zarađujem pare i onda mene zanima. I onda kad je to tako nešto ispretumba, ne kažem, ali stvarno ne kažem da svi prolaze ovakve iskustva i ne moraju, nije potrebno. Zato ja kažem, učite, ja nisam telo naravno, ja sam malo na svoju ruku. Učite Posebna tuđim sam greškama, bila. znaš ono, gledaj kako ta osoba radi, pa nemoj, ako vidiš da to nešto nije baš, osjećaš neku težinu, nemoj, ne moraš da probaš. Baš tako. Divno, spomenula si individualnost i ja mislim da je stub jednog dobrog partnerskog odnosa ta individualnost i samostalnost. Ne ono stvaranje simbioze između partnera, već individualnost, ono mogu sam sa sobom, ali mogu i bez tebe, ali to ne znači ono mogu bez tebe, ne trebaš mi, ja sam jaka žena. Da, jeste, ok je i da muškarac i žena budu jaki i da budu ono samostalni, da. Svako radi ono što mu se radi. Ne znam, ja odem sa devojkom na plažu, ja sam totalno u svom mudu. Znači, idem, plivam, istražujem, skačem, ne znam, radim ono što se meni radi. Ona totalno suprotno od mene, voli da leži, da čita knjigu, da ne radi ništa. I ono, mi se ne vidimo ceo dan. I ono, kao pa zonu, vidimo se u tih 3-4 sata, možda jednom. I to je skroz okej. Okay. Znači, niko ne treba tu sad, niti da ja nju zabavljam, niti da ona mene zabavlja. Ali sve se to postavlja pitanje koliko mi imamo sigurnost u sebi, koliko smo mi uzemljeni u sebi, koliko mi imamo poverenje u sebe. Ja znam ranije iz ranijih odnosa, kada sam kao nesiguran muškarac, ne znam, odem sa devojkom negde i sad imam potrebu da nju non stop nešto zabavlja. I da je nešto zabavlja, da je zabavlja. A ja u stvari pušim i na taj način odbijam od sebe. Jer prosto se osjećam nedovoljnim, nesigurnim muškarcem koji preuzima ulogu ono, super heroja, spasilaca, osvajača. Ok, lepo imati bečku školu, otvarati vrata, ljubiti ruke, nositi cveće. Sve je to u redu i to je super, ali mora da postoji na neki način zdrav oslonac i to zdravo samopouzdanje. I ta akcija koja se preduzima ono, ja kad otvaram vrata ne radim da bi se, ne znam, svideo njoj. Ja to radim zato što to je to u mojoj prirodi. To je svima nama dato i to nigde ne treba da se ono uči. To je u svima nama. Ali mi od onih programa, od rana, od trauma, od svega, svačega što imamo, mi ne možemo da vidimo jasnu sliku. Ono, ko smo to mi, šta smo mi, šta radimo. I ono, bukvalno tek kad budemo ranjivi, kad budemo iskreni prema sebi, kad budemo ono priznavali, kada budemo pre svega mogli da čujemo sebe i da prepoznajemo naše emocije, naše misli i da usmeravamo pažnju na nas, mi ćemo vidjeti kakve su naše akcije, odakle ono dolaze. Ne znam, da li se ja non stop trudim da zabavim nekog zato što mi se to radi, ili se osjećam nesigurno i više sam, brate, umoran od toga da ja glumim dvorsku ludu i da nekog, ne znam, spašavam i da
radim nešto što se u suštini meni ne radi. E tu je moć rada sa svojim mislima i sa svojim emocijama i taj rad sa tim unutrašnjim detetom. I to nam je, ja mislim, number one. Znači ono, da mi samo radimo na sebi, da osvešćujemo sebe, sve mudrosti će doći same od sebe. Ono, ne možeš ti da daš čarobnu pilulu za partnerski odnos. Ni ja. Meni se javljaju ljudi kao, on se prema meni ponaša tako, ja sam razvedena, dete kod njega. Ja kažem, gospođo, ne dajem savete. Mi stvarno ne možemo da damo. Ja bi se ogrešio kad bi nekome rekao šta treba da radi. Mi možemo da radimo na isceljenju vašeg odnosa, znači na isceljenju trauma, na isceljenju svega onoga što vi nosite, a što vam stvara u toj materijalnoj realnosti probleme. Pa da kažemo, ček da vidim šta je to u meni, pa meni non stop isti muškarci dolaze. Meni non stop isti šablon, ne znam. Non stop me ostavljaju, non stop odlaze, non stop sam manje vredna, non stop osjećam krivicu, non stop se osjećam nesigurno. Ajde da vidimo šta je to u nama pa se mi tako osjećamo. Ajde da prigrlimo te naše delove, hajde da ih isceljujemo i da bukvalno počnemo da menjamo percepciju, da uklanjamo te filtere koje imamo o ljubavi, o partnerstvu, o braku, o svem onome što nam je usađeno, što smo nasledili, e tek tada počinjemo polako kao neke individue da se izdvajamo i da kažemo, čoveče, pa ja sam stvarno došla na ovaj svet dovoljna. Tek kad upadnemo u taj osjećaj dovoljnosti, mi možemo da sagledamo širu sliku, da vidimo ono, ko smo to mi, kakve mi to ulazimo u jedan partnerski odnos. I napomenula si onaj karmički do onih blizanačkih, upravo taj put tih karmičkih odnosa, a šta su karmički odnosi? Puni drame, puni bola, puni roller, bukvalno ludila, koji treba da nas probude i da nas usmere na to da radimo na tome da dođemo do te svete ljubavi koja je u nama. I meni se to desilo da su svesne partnerke počele da ulaze u moj život tek u onom trenutku kada sam ja pronašao svesnog Milana u sebi, kada sam pomirio svesnu mušku i svesnu žensku energiju, kada sam ih integrisao i kada sam tog blizanca pronašao u sebi prvo. E, kad sam ga pronašao u sebi, onda su stvarno počele partnerke same od sebe da dolaze, bukvalno ja ništa sam preduzimao, ništa, znači niti sam odlazio na mesta gde treba da se nađu partneri. Ja kažem da to ne treba da se radi, svako treba da radi po osjećaju, ali moje iskustvo takvo da je treba da radim na svojim mislima, emocijama, na tom božanskom braku unutar mene, na toj muškoj i ženskoj liniji, na isceljenju toga, a sve ostalo će život meni darivati. Pa da, upravo to, znaš, jer mnogi od nas, ako gledamo sa nivoa duše, ja samo to volim da gledam sa nivoa duše, jer mi svi imamo neke, da kažemo, određene uloge zbog kojih smo došli ovde, ali mi smo došli, ono što stvarno rezonuje sa mnom, došli smo ili da se probudimo, ili da pomognemo onima koji žele to, da se uzdignu u tom, da kažemo, stanju svesti i probuđenosti. E sada, znači, ja nikad stvarno, evo, to potpisujem, znači, ljubomoru nisam nikad smatrala i ono, kao, to mi izražava ljubav. Ja sam bila u fazonu, molim, ono, kao, okej, ako je to tebi ljubav, onda stvarno nešto nije tu okej. Nikad stvarno to nisam smatrala kao dokaz ljubavi. Nisam isto tako drama. Zašto bi mi dramio? Možemo da komuniciramo. Ali sam onda primetila kroz posmatranje odnosa mojih roditelja. Da, okej. Znači, moja mama, pošto je ona imala određenu ideju, govorimo, to je znači, žena koja je odrastala ono vreme, ne znam, 60-ih, 70-ih, ne znam, muškarac je sve i svja i ono, da se porodica održi, šta ja znam, po svaku cijenu, nemam pojma. Iako je to žena stvarno ona je edukovana, ono, i mama i tata. Međutim, ona ima, i dan danas ona ima tu potrebu. Znači, to je njena potreba da je neko voli
odnosno da je taj moj otac voli. I ona, pošto ne zna kako to da iskomunicira, ona je, znači, tokom celog našeg odrastanja, mi smo odrastali u jednoj atmosferi nezadovoljstva. I onda ti gledaš taj odnos, nisi svestan prvo šta si pokupio od svojih roditelja, iako ono, oni te vole na neki njihov način, i onda ti to samo projektuješ na svoje dalje odnose. I onda sam ja shvatila, kažem ti to pre eto, 3 godine kad sam doživjela na kraju stvarno, kad mi život to šamara i rekla sam, ok, ovo je stvarno meni wake up call. Ok, znači sve to što sam ja lepo potiskivala, nisam htjela da komuniciram, ljutila se, durila se, znači nisam znala način, jednostavno nisam se otvarala. To je meni trajalo jedno 6 mjeseci tako otprilike. Znači to neko baš intenzivno čišćenje, čišćenje ljutnje, izlazilo puno bola, tuge, zameranja. I kad je to tako lepo izašlo, ono koliko je trebalo, onda je počeo sve lepo onako se slaže na svoje mesto. Ja nisam od onih ljudi koja ne mogu da budem sama. Mislim, ono, zašto ne bi mogla? Ako ne mogu sa sobom, kako bi ja mogla danas, sutra sa tobom ili sa, ne znam, nekim prijateljem? Ne mogu. Znači, to je velika laž. Ako ti nisi dobro sa sobom, ljudi moji, nećete moći ni sa kim. Znači, to, ono, potpisujem. I zato je važno, jer mi smo ovisnici. Ne samo o hrani, da ne kažem alkoholu, cigarama, telefonima. Mi smo ovisnici o partnerskim odnosima. Ja to toliko ljudi sam do sada upoznala. Oni, njima da kažeš da budu sami, majko rođena, znači ono kao, ne, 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 ne. Ali kako ćeš ti, ako ti ne možeš sam sa sobom, kako ćeš ti stvarno da razviješ jedan zreo odnos? Ne možeš. Ti možeš sebe da upoznaješ i kroz to što ćeš da se družiš sa ljudima. Ne nužno da budeš sa nekim u odnosu, nego da se družiš, da čistiš, da isceljuješ i onda osjetit ćeš. Cijela caka je da čovjek stvarno sluša to svoje unutrašnje vodstvo. To je cijela caka. Barem po meni. Slažem se. Da. Jer u suštini to naše unutrašnje vođstvo zna šta je najbolje za nas, zna šta mi trebamo da uradimo. I zato mi toliko pričamo na tom usmeravanju. Ja bar brujim misli, emocije. Radite na mislima, emocijama, osvešćujte, usmeravajte. Jer mi ne možemo ništa da rešimo spolja. Ono, možemo mi da idemo i da tražimo i da ukoliko napuštamo neki odnos i nismo osvestili zbog čega smo napustili odnos, koju smo lekciju naučili iz tog odnosa, koliko smo porasli u tom odnosu, šta nam je taj odnos dao, koji su potencijali bili tog odnosa, na čemu je trebalo još da se radi, nego kao rastanemo svi, pa da, idem dalje, pa šta me briga. Mi ćemo samo onaj jedan te isti film da vrtimo, da vrtimo, da vrtimo i ono iz odnosa u odnos, iz partnera u partnerku i ono bukvalno samo da ponavljamo šablone i ono da pronalazimo jedne te iste partnere. Sve dok ne krenemo da učimo lekcije jer su nam partneri tu kao i životne situacije date da nešto naučimo, da nešto probudimo, da nešto otključamo. Ja sam toliko srećan što sam imao znači, stvarno divne partnerke kad je krenuo taj moj spiritual awakening, ono pre 4 godina. I onda sam rekao, aha, ajda da rastem i da se razvijam u tome i da usmeravam pažnju na to, da vidimo šta mogu ja od ove osobe da naučim, šta ona meni može da pruži, šta ja njoj mogu da pružim. I bukvalno mi je stvarno to pomagalo da otključavam sve moje potencijale. Znači, ja kažem da nije bilo svih tih Ja sve moje devojke zovem svetim devojkama, znači i sadašnje i bivše su svete. Jer jesu svete. I ono, moja knjiga nikad ne bi bila napisana, ne bi bila završena, da nije bilo tih devojaka koje su budile u meni, jednog čarobnjaka, jednog Milana koji kreira, koji piše, koji uživa, koji stvara. I to je stvarno veličanstveno i tu se vidi dar. Zašto smo u stvari stvoreni
različiti, a to je upravo da bismo ovako uticali jedni na drugi, da bismo bili ono reflektori sunca, da bismo bili ono da bi nas neko motivisao, da bi nas neko inspirisao. Ja znam sad kada uđem u taj neki novi odnos koliko meni dolazi inspiracije, koliko meni dolazi energije stvaralačke, ono bukvalno preporod i koliko se u stvari sve više kada smo s nekim na tom, ajde da kažemo, svesnom nivou, pa i na nesvesnom, ali sa namerama da se da raste. Ne moramo mi nužno da imamo svesni partnerski odnos da bi on bio dobar, da se razumemo, ali je potrebno da imamo na neki način temelje i namere i vrednosti zbog kojih ulazimo u neki odnos. Svakako je dobro da radimo na tim mislima i emocijama. Znači, šta je svesno partnerstvo za mene? Kad mi radimo zajedno na našim mislima i na našim emocijama. Ja na svojim, ona na svojim. I ono, meni se, ne znam, podigne neka emocija nesigurnosti ili, ne znam, možda ljubomore, što je u suštini blagoslov. Ja kažem, to je samo nova prilika da ja to očistim, da ja to uklonim. Jer je upravo ta osoba došla da podigne sve te moje nesigurnosti, da ih ja ponovo ono iscijelim, da ih ponovo hendlam i da ponovo radim sa njima. I stvarno smatram da su tu partneri da jedni druge osveste, a ne da ono da usreće i ja sam toliko strastven prema tome, toliko uživam u tome, toliko volim kad krenu ti programi. Meni bukvalno svaki novi odnos podiže sve ono od rođenja do dana današnjeg. Znači, samo se razlikuje koliko je velika, ajde da kažemo, bol. Znači, prvi put je bilo kada sam ono tek krenuo da radim na sebi pre 4 godina, bol ono ogroman, ne mogu da se izborim sa tim emocijama. Drugi put je već bilo srednje. E, već treći put onako, javlja se, ali mogu da se izborim sa tim. I snimao sam Reels o tome, mnogo je veliki blagoslov imati tehnike, imati svest o tome kako da radimo na našim mislima i emocijama, kada ulazimo u neki odnos, kada započinjemo neki odnos, jer će uvek, ali verujte, uvek, koliko god se javljala ljubav, strast, euforija, uvek će isplivavati senka, nesigurnost i ova druga strana koju trebamo da prigrlimo. A ako nemamo tehnike, nemamo alate da to procesuiramo, ono, borit ćemo se sa tim, potiskivat ćemo sa tim, a te projekcije će samo još više i više da jačaju. Tako da, ono, da li pišete dnevnik, da li radite neku tehniku, da li neku praksu, nije važno, samo ono, imajte alate da sve te emocije u odnosima uzemljujete na pravi način, jer stvarno smo tu kao partneri da u stvari zavolimo sebe. A tek kad zavolimo sebe, na onom najdubljem nivou, naš potencijal raste da volimo i druge. Ja ne mogu da volim drugog ako ne volim sebe. Moj potencijal koliko ću da volim svog partnera zavisi koliko volim sebe. I tu je kraj. Tako. Pa da, jeste, mislim, na šta, ali to je sad potrebno da se promeni. Znači, prvo da se mi odučimo od mnogo toga što su nas naučili, naši roditelji, mislim, oni su stvarno radili najbolje što su znali. I sa nivo svesti koje su tada imali. E, znači, prvo treba se prođe taj proces koji je individualan za svakoga. Znači, mi nemamo čarobne štapiće. Znači, ni kod nas. Ja ne mogu da kažem koji, da kažemo, vremenski period će biti za nekoga da prođe to odvikavanje, pa ne, privikavanje novu, da kažemo, nov način gledanja na stvari. Znaš, to je sve proces. I onda, ti kad se jednom upustiš u to, ali kada imaš jedan zaista zdrav stav prema tome i kažeš, wow, mislim, još da sam sad stvarno naučila. Mislim, okej. Okay. Znaš, da budeš i otvoren negde. Mislim, mi da bismo bilo šta primili, dali, osvestili, ja duboko verujem da čovjek treba da bude otvorenog srca i uma. Nema dalje. Ti ne možeš, je tvoje ovako, kapacitet za primanje Pa, ovoliki. A šta baš si lepo rekla. Ne možeš ti da primiš više od ovoga. Znači, tu ti je otvoren u srcu pre svega i nema šanse. Bravo. Ali može se povećati, znači, postoje tehnike, postoje načini, postoje, znaš, ono, usmerenja.
I to samo tako, znači idemo korak po korak, korak, korak po korak, skidamo sloj po sloj i ne mora, mislim, stvarno, ono, ljudi misle sad, ne znam, ni ja, treba da pričaš o problemu u besvest. Ne, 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 ne. Ja uopšte to ne zagovaram i ne smatram da to je vrlo efikasna metoda, barem ne meni. Nego jednostavno, ok, da vidimo o čemu se radi i onda jednostavno slušaš što svoje unutrašnje vodstvo. Jer znaš šta je caka? Mi sada se nalazimo u periodu kada se od nas traži upravo to da mi slušamo svoje unutrašnje vodstvo, svoj unutrašnji autoritet, intuiciju, kako hoćeš nazove. Ali, pošto je većina ljudi naučena da živi samo odavde, to je njima prestrašno. Znači, oni ne znaju da funkcionišu. I onda zašto traže podršku? Pa zato što je njima strašno, ne umeju sami, ne znaju kako sami. I onda, naravno, mislim, sve to legitimno i ja imam podršku iza sebe, mislim, nisam ni ja sama, ali ono, i onda tako, idemo korak po korak, korak po korak i dođeš do potpuno neke nove ti, odnosno novog ti. Da, step by step. Bravo, do nove sebe, do one koja radi sve što radi, radi promišljeno u svaki odnos ili svaku akciju koju preduzima, bar ja tako funkcionišem. Ne znam, ja sam isto tako ranije dok sam funkcionisao na nivou uma, onako, raspršen kao suncokret. Znači, ono, bukvalno ono, kad bih mogao, ono, prišao bi svim devojkama na svetu. I ispoljavao tog svog zavodnika i to. Ali stvarno kad se spustiš u sebi, kada postaneš iskren pre svega prema sebi, ranjiv i osvešćen, stvarno nekako znaš kad je trenutak i kada na neki način dolazi pravo vreme i da li ti u suštini, i pitanje je da li su nam uopšte potrebni partneri. Jako trebamo preispitivati te odluke kad krećemo u neki odnos, zašto u stvari ulazimo? Da li želimo da li nam je to zaista stvarno potrebno u ovom Upravo. trenutku? Znači, Ovo su možda u dobro. ovom trenutku meni to uopšte nije potrebno. Upravo tako. Okej, moji drugari imaju devojke, ljudi s kojima sam okružen su ono zaljubljeni, ali da li je u suštini meni stvarno potrebno? Tako da, stvarno, ono, zatvorite oči, preispitajte se i vidite da li u stvari vama taj neko zaista treba ili to radite eto da biste ispunili šablon jer vam je dosadno, treba vam neko da vas zabavlja, nešto biste da, eto samo tako da nešto bude bolje išta nego ništa. Jer će sve ono to je nekako ponovo laganje sebe, a laganje sebe je u suštini najveći mazohizam i ono, stvarno je potrebno da preispitamo tu odluku, jer svaki odnos i svako ulaženje u nešto treba da bude ono sa namerom neke ljubavi, iskrenosti, otvorenosti i prosto jednom prepuštanju za ljubav. Ali ponovo, da bismo sve to čuli i spoznali, osetili to naše unutrašnje vodstvo i čuli sebe kako to treba da uradimo, ponovo se vraćamo na te misli, na te emocije, na osvešćivanje, na propuštanje, na isceljivanje nas samih, na rad sa sobom, uzemljavanje u sebe i ono pripadanje samom sebi i ono kako si rekla individualnost i ono da sam mogu da funkcionišem, da mogu sa tobom, ali da mogu i bez tebe. Jer mi smo ti koji našu sreću kreiramo. I mi smo ti koji sebe usrećujemo. Nijedan partner ne može da nas usreći. Znači, ako ja samog sebe ne mogu da usrećim, to je iluzija da će partner da me usreći. Onda ćemo očekivati nešto od njega, a on to neće možda želiti. Nema ni potrebu to da nam da, da nas usrećuje. I onda ćemo padati u trans, pa jao, on ne želi da me voli, ja želim samo da me neko voli, on ispunjava moja očekivanja, idemo dalje. Pa onda ponovo, ja želim muškarca koji će stalno da me voli. Mi smo ti koji sami sebe trebamo da volimo, mi smo ti koji sami sebe trebamo da grlimo, da isceljujemo. E, onda kada osetimo da tu ljubav,
tu sreću želimo da podelimo s nekim, bukvalno u taj naš vrt koji je gajen, a to su šta je naš vrt, naše misli i emocije, koje održavamo, koje zalevamo, sa kojima radimo, u kojima se osjećamo srećno, ispunjeno i harmonično, kažemo, e, pa bilo bi lepo da ovde primim nekog u svoju baštu. Ajde da mi pravi društvo, da malo ovo moje cveće još više zamiriš. I onda se mi ono otvaramo i primamo nekog ko će samo da svojim prisustvom ulepša to nešto što smo već mi sami stvorili sa sobom. I zato je number one, radi sa sobom i svojim mislima i emocijama i posveti se sebi, jer će i otpuštanje ono biti mnogo lakše, jer će i napuštanje, nijedan odnos, kažu, ljubav do kraja života, uf, to je, Boga mi, ono, zakljeli smo se na večnu ljubav, joj, to su jako klizavi tereni, i rekao bih da nas partneri uče bezuslovnoj ljubavi, i da ono, nigde ne postoji zapisano amin da će neko sa nama biti do kraja života. A mi često ono, da bismo to na neki način, ja to mogu prvi da kažem, ono, ma ko će više da se bavi ovim mislim emocijama, daj da završimo to, da nađemo nekog i ono, neka ide život. Ali, da. S druge strane, i ti svesni odnosi imaju i svoj izazov, a to je upravo to, što ti u svakom trenutku i dalje moraš da radiš sa sobom, da radiš na sebi, da, jer kad taj neko uđe u život jeste, postoji stvarno jedan level ljubavi, uživanja, lakoće, razmene te energije, ali ta bašta ponovo treba da se održava, te misli i emocije koje se stalno podižu, jer šta nama podižu te potisnute emocionalne naboje? Ljudi sa kojima dolazimo u kontakt, situacije, a roditelji i partneri najviše. Tako da kad taj partner dođe, ono stvarno imamo posla i to ćemo da radimo u suštini do kraja života, sve dok je taj odnos na neki način za nas pravi, sve dok ima svoju svrhu. I stvarno verujem u termin da svako od nas na ovu planetu koja je došao ima svog partnera koji je kreiran za njega, ima svaka partnerka svog isto partnera, znači da svako od nas ima tog. Ja ne volim to da označavam terminima ovih duša, onih duša, ja to kažem osoba koja je prava za mene. Pa sad možda bude u pravom trenutku, ovo možda bude do kraja života, mi to nikada ne znamo i ne treba da se bavimo time i da znamo. Tako da ja u taj koncept ono, zaklinjanje na večnu ljubav samo stavljamo lanac i katanac ljubavi. Ljubav je pre svega sloboda i ono kad kažemo zakljeli smo se na večnu ljubav, mi smo bukvalno ono sami sebe oduzeli slobodu. Tako da, spomenula si, samo treba da slušamo svoj osjećaj. To nam je ono najvažnije i u životu i u partnerstvu. Samo slušaj svoj osjećaj, delaj iz njega, neka um i srce budu u skladu i ono, radi najbolje što znaš, budi iskren. Nisu ovo sad neke kao, uf, pa sad to ispade mnogo komplikovano. Nije. Ono, meditiraj, piši dnevnik, nađi mesto za sebe, povezuj se sa sobom, nađi svoju tišinu i eto ga, ono, neki proces samorazvoja i rada sa sobom, koji će doneti stvarno ogromne, ogromne benefite. Pa jeste, znaš, ali tu ima, znaš, toliko slojeva, jer jeste, slažem se. To je sad, mi moramo da se shiftujemo na jedan drugačiji način funkcionisanja, jer ljubav je sloboda, znači, a ne vezanost, a ne vežemo, znaš, i onda nastaje tu problem. Nije to problem što si ti u ljubavi, nego što si se ti vezao sad za neki pojam ljubavi i neki termin ljubavi, ti misliš da si ljubav, ali onda šta se desi? Ajde, znači mi budemo neko vreme zajedno. I onda kada prestaje ljubav? Evo, ajde. Ljubav prestaje kada mi bukvalno ono, opustimo se. To je isto kao i sa telom. Znači, šta sad, neću da vežbam, a na primjer nemam takav metabolizam, recimo, da nisam fit. Znači, da je meni potrebno da vodim računa o ishrani, da vežbam i tako dalje. I sad ti opustiš se malo tu, i op, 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 malo po malo, tebi kilogram ovde, kilogram onda i ti nakon, ne znam, mesec, dva, tri, pet, ugojila sam se. A zašto smo se ugojili? Zašto je prestala ljubav? Zato što
smo mi prestali da se investiramo u naš, znači da se mi dalje razvijamo. Znači, mi smo odustali od toga da budemo inspiracija svom partneru, mi smo odustali, ono, ma, nema veze, sad smo se ušuškali, to ti ono, kao, mi smo se pronašli i to je to. I onda vidiš parove kao koji su, mislim, samo gledaj, znači parovi koji su kao zajedno i ne znam, wow, imam muža, a ti vidiš da to nije kvalitetan odnos, jer primaš kvalitet. Znači, ne možemo da gledamo, ja sam veliki, veliki, veliki zagovornik, znači ono da se uđe duboko. Ja ako nešto ne podnosim, znači to je površnost. I onda mi neko kaže, ne znam, ali to je to tako vremenom. Pa to tako možda kod tebe jer si ti tako naučila, ti si sebe naučila. Ja sebe uvek i iznova šta mogu još, šta mogu još, šta mogu još. A ne sad, sad sam se tu ušuškala, znaš, super mi je u partnerskom odnosu, znaš, nema. I odjednom, šta se desilo? On počeo da traži drugu ili si ti ono nezadovoljna, pa kao daj malo sa strane, hoćemo li se ono malo da sad da se korigujemo, jer primećujemo i da sa svim ovim promenama dolazi do mnogo razdvajanja partnera. Zato što nisu iskreni. Nisu prvo ušli iskreno u odnos. Ne možemo više zaboravite, evo, to je poruka svima, znači zaboravite na dalje da ulazite iz kompromisa i želje da vas neko zadovolji, iz toga da neko vama obezbedi sigurnost, materijalnu, emotivnu, A to malo zaboravite. volimo. Ali to neće, to nije više podržano. Znači, koliko god neko veruje u to ili ne, samo gledajte šta se dešava. Zašto? Zato što smo mi ti koji smo celi, samo je potrebno da osvestimo, da prođemo proces isceljenja, celi, koji na taj način onda doprinosimo celokupnoj toj, da kažemo, energiji u kvantnom polju. To je to. Ali to naravno zahteva ceo ovaj proces, znači od odvikavanja od jednog načina funkcionisanja do sada privikavanja na nešto drugo, otvaranju u srčanoj čakri. I još jedna stvar je, ljudi, to sam primetila jako je izraženo, ljudi kada dožive, mislim ja sam doživala svakakve neke stvari u partnerstvu i mogu mogla sam ja da budem ono, da kažem, ma nikad više ljubav, ma kakvi bre. Nego, to je ono samo, znaš, ono, ti samo, to govori Joe Dispenza, znači, ti to staro iskustvo, znači, ti si se zaledio u tom trenutku vremena i ti onda to samo projektuješ, nesvesno, u sadašnji trenutak, u sadašnji trenutak i onda, eto, i onda dobijemo to. Svi muškarci su isti, žene su vidiš kakve su žene. Znači, ja se uopšte ne slažem sa tim. Znači, ne, znači nema trika da će mi iko nekad ubediti. Zašto? Zato što ja vidim, ti govoriš iz tog ranjenog dela, nekad, nekada, tu si se zaledila ili zaledio, ta emocija ti je dominantna, to non stop ponavljaš, nesvesno ponavljam, znači, opet govorim, i ti dobiješ iskustva. Ali dobijaš ih samo zato da bi ti u jednom trenutku sam ovako. Ok, o čemu se radi? Čekaj, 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 čekaj. I onda da kreneš drugačijim putem. Bravo. Baš si ovo lepo rekla. I ponavljat će nam se sve dok ono, ne vidimo šta je to ona. Šta je to? Ono, kad bi svi imali onu rečenicu šta je to u meni pa se ovo spolja dešava, mi bi se prosvetlili za mjesec dana svi. Pa tako je, znaš. Ne, ali ja i razumem, ja sam bio jedan od tih koji ono kao, ma sve su iste, ma neću više ovako, pa ponovo jedan isti brat, ma sve. I onda, jer mnogo je lakše da prst usmerimo tamo, znaš. Kada živimo u tom, ajde da kažemo, realnosti ono, gde smo zaglavljeni, ona je sama po sebi teška, gusta. Još kad pomislim na to,
to da treba ja sa nekom neprijatno da kažem ja, šta je to u meni? Ma idi bre, ništa nije u meni, oni su tamo otvori. Neću ja da se bavim time. Moje je da idem u kafanu, da prilazim ženama, pa dok ne bude nešto. Pa kad bude, vidjet ćemo šta će. E onda se ponovo ponavlja, ne, a brat mi kao, pa čekaj šta sam sad ponovo desilo. I sve dok nam se stvarno ne obije o glavu, i stvarno ova kreacija funkcioniše savršeno. Funkcioniše, znači, kako je smislio Bog, brate, svakom u čast. Znači, toliko je pre svega zanimljivo, toliko ima smisla i toliko je, postane i zabavno, stvarno postane zabavno, ali zabavno kad mi promenimo naočare, kad krenemo da rešavamo to sa sobom, da menjamo filtere kroz koje gledamo realnost, znači ne gledamo više ovako, nego širimo naše ono vidike, otvaramo naš um, otvaramo naše srce, jer smo stvarno došli na ovu planetu da se razvijamo, da rastemo, da doživljavamo ekspanziju i da živimo bukvalno jedan raj na zemlji. I on jeste na zemlji. Pa jeste. Mislim, na šta, ja sam recimo prošle godine, naravno, mislim, svi učimo, mislim, samo putnici u ovom životu, i onda sam radila jedan proces, znači, bila je ovako vežba. Znači, prvo zamisli sebe u toj situaciji u kojoj se trenutno nalaziš, koja ti izaziva neku tiskovu, neku emociju neprijatnu. Znači, ti si u toj situaciji i budi sa tom. E onda, nakon recimo minut dva, izađi i budi samo kao treća osoba. Treća osoba, znači, samo neutralno posmatraj i gledaj šta se dešava. I tako, ponavljaj. I onda će ti klik da ti uvidi. Znači, onda ćeš moći da vidiš šire. Moći ćeš... Aha moment, kako ga ja zovem. Šta kažeš? Aha moment. Upravo to. I onda, znaš, kad dovoljno dugo to praktikujemo, onda nama se svest širi, ti imaš jednu, da kažemo, sposobnost da u jednom trenutku, kad tako krene nešto, na primjer, uhvatite, ja vidim kako ljude nešto uhvati, samo počne da su je ono, odjedno, znači, mislim, nije to odjedno nešto, ih je naravno trigirao, znači, stani, udahni duboko, znači, ne zahteva to od nas 5 minuta, nego tu ti je bukvalno ono, 3 sekunde, izdah i onda, ok, scena, koja je scena, uđi, izađi, vežbaj to koliko god ti treba i redovno. I onda ćeš vremenom shvatiti, čekaj, mene vozuju moje emocije, mene vozuju šta god sećanja, mene, sam ja stvarno toliko odlepila da ja nemam kontrolu nad svojim životom, da nemam, da dopuštam da me nešto nesvesno voza. I onda kad shvatiš da ne, čekaj, ja to mogu da preokrenem, znači da preokrenem da to radi za mene, jer ništa ne radi protiv nas, znači energija može samo da radi ili za tebe ili protiv tebe. U većini slučaja za ljude radi protiv njih, jer to je to naučeno. I onda ih to drajiva, znaš, ono. I onda upadnu, još ako su u nekom društvu koje to podržava, pa ne, to je tako, to je onda stvarno voz bez povratka. Znači, meni je toliko neki put, ne žao, nego jednostavno samo posmatram i ono, budem nekom malo tužno, neko, možeš sve tako, da kažemo, jednostavno da preokreneš, ali je važno i sa kakvim ljudima si okružen. Ko te usmerava? Koga ti to slušaš? Znači, ja ne kažem, mislim, svako sa svog nivoa svesti. Ja kada sam tu rečenicu čula pre x godina, sam bila u fazonu, pa da, svako sa svog nivoa svesti, znači, funkcioniše. Ti vidiš jedno, ja vidim nešto potpuno drugo, čemu je caka? Aha, okej, znači, to su samo nivoji. I naše je da se uzdižemo i kako to se čistimo, skidamo. Mi se jačamo iznutra, to je najvažnije. Ti kada si iznutra, ja kažem neko, ja kad sam dobro sa sobom, šta mene briga, ti možda mi kažeš i ovo i ono, mislim. Može sve da se ruši, bukvalno. Absolutno.
Zašto? Zato što prvo znam ko sam, ali znam ko sam suštinski, znači bez ono imena, prezimena, mislim to, tek to je posebna priča. Da, da ne otvaramo to. Da. I onda ja kažem Ljuko, ovo nema veze sa mnom. Ti pričaš iz nekog svog programa, ja sam ono u miru, okej. Ti imaš šta da kažeš, imaš potrebu da kažeš. I to je to. Ali, znaš šta je dobra stvar? Da, to sam isto naučila, u stvari osvestila sam kroz jedan program. Znači, da ne dopustiš da tebe nesvesna osoba povuče sa sobom dole, nego da je ti svojom svetlošću i svešću uzdigneš. E, to je. Jer ako si ti nestabilan, ti ćeš stalno ono, upadnem, upadnem. Ali ako si ti stabilno u sebi, imaš tu stabilnu bazu, ti ćeš biti tu. Kome to smeta, on će da ode. A ko oseti tu neku energiju, on će da nastavi da se razvija i da raste i da se on usklađuje sa sobom. I to je to. Ne treba mi ništa da radimo. Mi samo treba da budemo sa sobom dobro, da to odašiljemo. Ja vidim, naš, mnogima to smeta, jer ono, ko, kako se odnaš, ono, ti nemaš problema. Mislim, realno nemam, ono, nisam ni bolesna, niti sam finansijski ugrožena i tako dalje. I zašto bi ja pravila dramu? Ustanem živa, zdrava, imam dan da kreiram. Šta, da dopustim da me tu neko, ono, a zašto? Da. I shvatimo to u jednom trenutku i ponovo da bismo i došli do tog nivoa i do tog širenja svesti i do uzemljavanja i do stvaranja tih korena u sebe i ono preuzimanja pre svega 100% odgovornosti i nedozvoljavanju drugih ono da nam remete to naše polje. Potrebna je posvećenost i proces i ne nastaje to preko noći i ljudi trebaju stvarno da imaju svest o tome da je to i da je put iscjeljenja i put povratka u sebe. Jednostavno put koji ima neki svoj proces, koji jednostavno ima svoje prirodne tokove i trebamo da ga ispoštujemo, jer stvarno ništa neće nastati preko noći, jer sve što je brzo to i kusu i ko vam kaže da će vam za tri sesije ili dve rešiti sve probleme ovog sveta, pa je neiskren sa sobom, a kasnije i sa vama. Svakako, eto, želeo bih da malo i pozovemo ljude i da, eto, ukoliko imaju potrebu, ukoliko žele da rade na sobom, da rade na sebi, osjećaju da im je potrebna podrška, osjećaju da su im potrebni alati, mogu da se jave meni, mogu da se jave Lidiji. Lidija radi, iako ne živi u Srbiji, radi online i svi ovi efekti i sve ove prakse koje mi radimo stvarno rade na daljinu, možete da ste bilo gde u svetu. Ja kažem ljudima, ono, rad online ima svoje prednosti, nikako mane, jer bez obzira da li radili uživo, radili online, energija ne zna za prostor, ne zna za vreme, ona je bezgranična, tako da hvala tvorcima interneta i ovih elektronskih uređaja, kako bismo se jednostavno isceljivali, kako bismo širili svetlost, a samim tim i svesnost u našem životu, u životu naših partnera, rasli i razvijali se. Tako je, tako je. Lidija, hvala ti puno. Hvala tebi. Bilo mi je zadovoljstvo, stvarno sam uživao. Hvala, Hvala jesu. ti na divnoj razmeni, na dubokim mudrostima, na divnim rečima. Prosto imam potrebu da se zagrlim, da primim tu ljubav. Hvala svima vama koji ste bili večeras tu sa nama, koji ste izdvojili svoje vreme. Bilo je tu i zanimljivo komentara, kaže Nada, kaži prst napolje, a donja tri usmerena Da. ka meni. Savršeno. Savršeno. Da. Tako da divno, evo imamo i pozdrave, pozdrav i vama. Uživajte, želimo vam prijatno veče. Eto, možda i ti još nešto želiš da kažeš za kraj. Ja
Stvarno želim da se zahvalim pre svega tebi na ovom pozivu i drago mi je, mislim, što slušaš sebe, ja to mnogo cenim, znači ispalo je baš kad trebam. I da se zahvalim svima koji su bili sada online sa nama uživo i naravno svima koji ćete pogledati ovo Da, naknadno i nadam se da on ste sta će dobili stigne. neke smernice, neku jasnoću dobili, tako da eto. Bilo mi je zaista zadovoljstvo i mnogo sam uživala. Isto ja. Hvala ti i vidimo se, veruj mi, uživo, ali u nekom od narednih lajvova. Apsolutno. Pozdravljam te, uživaj u ostatku večeri. Svako dobro ti želim. Ćao svima. Ćao. Ćao. Ćao.